3 plavuše poginulo u saobraćajnoj nesreći i dođu pred Svetog Petra. On im kaže da će im oprostiti sve grehe i pustiti ih u raj ako odgovore na jedno pitanje. Plavuše spremno prihvatiše izazov, a Sveti Petar ih priupita: recite mi, šta je to Vaskrs? Prva plavuša radosno poskoči i reče da zna odgovor. Pa to je lako, to je praznik u martu kada muškarci ženama poklanjaju crvene karanfile. Sveti Petar se uhvati za glavu i posla je direktno u pakao. Zatim pita sledeću: šta je to Vaskrs? Vaskrs je praznik u januaru kada unosimo badnjak i slavimo rođenje Isusa Hrista. Sveti Petar je pogleda, odmahujući glavom levo desno i pošalja je u pakao. Okrene se zadnjoj plavuši i upita: ajde, da vidimo da li ti znaš šta je to Vaskrs? Treća plavuša se samopouzdano nasmija i pogleda Svetog Petra direktno u oči i reče: znam, Vaskrs je hrišćanski praznik. Isusa Hrista su zarobili rimski vojnici odmah posle tajne večere, koju je imao sa svojim učenicima. Rimljani su ga razapeli i uboli kopljem, tako da je on umro i sahranjen u pećini, koja je zapečaćena velikim kamenom. Sveti Petar se začudio koliko plavuša zna, a ona nastavi dalje. Svake godine se kamen pomeri sa ulaza pećine i Isus Hrist izađe napolje. I, ako ugleda svoju senku na zimskom suncu, čeka nas još 6 nedelja zime.